Samire, ti radiš, Samid, ti radiš ovde i kaži mi kako je bilo kad se... Pa to je krenulo oko 7 sati da gore već, bila je mala vatra, Kinez je pobego i sve je uvatilo, tri lokala. A ne zna se šta je... Ne zna se uzrok, ne zna se. A ko je primetio prvi požar? Pa ne znam, veruj mi, samo da vas slažem. I šta si radio onda? Krenuli smo od gore da izvlačimo roblju svu ovu dole, a ne može. Već su policija, žena se deru da ne može više gore da bude. Dobro. Krenuli smo se gušiti. Ali si krenu... nešto da spasiš, izviniš? Da, spasili smo ceo lokal. Ceo lokal ste uspeli da evakuišete. Kaži mi, kad je krenula vatra, rekao si mala vatra je bila. Pa da, prvo je krenula mala vatra. I onda sa druge strane tamo? Da, sa druge strane. I? Je li neko pokušao da je ugasi ili... Ja se znaš da je uzrok u stvari, od čega je krenuo? Ne zna se još. Neki kažu da je neko probao grejalicu i kuknula je sad, da li je do toga ne znam. Priča se znači svašta. Da, a kako se inače greju? Kažu stanari ovde da je grejanje u stvari na grejalice da je pokušao. Pa grejalice, klime, tako se greju. A kaži mi, da si imao problema sa disanjem, zbog vazduha... Gore kad smo bile već je krenulo da se dušimo. I onda su već policija izveli nas napolje i to je to.